Dame i gospodo novinari, očigledno je da se agresija apsolutne manjine u Srbiji poslednjih dana drastično pojačava. I ono što posebno zabrinjava, to je fašistički napad na našeg kolegu, narodnog poslanika Marijana Rističevića, koji se dogodio jutros ispred zgrade Narodne skupštine kada je dolazio na svoj posao. Ono što se jutros desilo, brutalno premlaćivanje narodnog poslanika Marijana Rističevića, je do sada nezabeleženo i sada je svima u Srbiji jasno da se Boško Obradović služi isključivo fašističkim metodama u svom delovanju. Boško Obradović je jutros pokazao i dokazao da je obična bitanga, običan huligan, obična batina u rukama Dragana Đilasa, Vuka Jeremića i ostalih njima sličnih. I to je za svaku osudu, svakog građanina, svakog pojedinca, svake institucije, svakoga ko želi dobro državi i građanima. Posebno bih želeo da apelujem na Evropsku uniju da jasno i glasno osudi ovakve fašističke ispade Boška Obradovića i njegovih mentora Dragana Đilasa i ostalih. Podsetio bih da je sutra 9. maj, dan pobede nad fašizmom i u skladu sa tim očekujem snažnu i nedvosmislenu reakciju i osude predstavnika Evropske unije kada je reč o ovakvim fašističkim pojavama. Šta je bio greh Marijana Rističevića? Što je došao, drznuo se da dođe na svoj posao, što se usudio da izvrši svoju radnu obavezu. Čovek je došao na posao, posao za koji prima platu, posao za koji su ga građani Srbije birali na izborima. I šta ga je dočekalo? Manijaci, huligani, Boškovi i Đilasovi batinaši. Je li to budućnost za koju se zalažete? Je li to ta demokratska opcija u Srbiji? Je li to ta evropska opcija u Srbiji? Je li to ta građanska opcija u Srbiji? Je li to ono što nam nudite? Batinaše? Uvođenje fašizma na mala vrata u Srbiji? Dužnost i obaveza svakog od nas, svakog pristojnog građana je da kaže stop nasilju, stop fašizmu, stop Đilasovim i Boškovim batinašima. Srpska napredna stranka će, uprkos svemu, nastaviti snažno da se bori za uspešnu Srbiju, za pristojnu Srbiju, za uređenu Srbiju, za ekonomski jaku Srbiju, koliko god se Đilas i njegovi poslušnici trudili da to tako ne bude. Izvolite ako vi imate neko pitanje. Ako ne, zahvaljujem.